Ćao narode, evo nastavljamo dalje tamo gdje smo stali u prošloj epizodi. Završavamo ovo polako, ovo je suncokret. I idemo na, na repu, ali imamo do repe još, tako da ovaj suncokret je za sada tu. Rešio sam da spojim ovo jer ova njiva je taman toliko da se ne pravi dve, ali da možemo da uradimo i ovu i repu, da u jednu završimo sve i onda smo završili sa tim. Mislim da sad i repa ide, ja mislim to bi trebalo da bude. I ide. Po setvi, po vremenu? Da, da. Da, da. Potato posejan, sugar beet će biti. Suncokret je posejan, to jest privodimo do kraja, jel? Tako da... Ja mislim da je na ovu traži, ne znam koliko je ovo, ću morat da vidim. Ako je 50% nemoje, pusti je da nikne pa ćemo je prskati. Da, da, da. Prskalica ju lagano. Kao onaj sa fendjom što je danas. A umučenika, bam, ti drži. Šta je bre, ono jezero? Da bre, vuče 36 metara prskalica, znaš kolika prskalica druži? Kako ne? A jebih, to je to. Ega, stranci su oni, znaš? Kod njih je bitno samo produktivnost, ništa drugo. Ne, znaš šta je jedino dobro kod njih je to što imaju njive dugačke. Evo, brate, kad uđe u GPS, vidi. Kas. Ma i to i drugo, kod njih ti je bre produktivnost. Ja ga ne zanima, razumeš? Samo daj, samo novo da se kupi, da radi, ne sme da štuca i to je to, ajmo gas. I što veće. Pogledaj ti Nemci koji su to ludaci. Ja gledam njih, brate, ima 10.32 na farmi, druže, jedva ide s traktorom, kolika je to traktorčina. Ali ne, on ga je uzao. I on ide i radi, piči. Sejalica 12 metara na njemu, brate, nema logike, ali ide, radi. Koji ima traktor? 10.32. Šta je, možda 10.42? 10.42, da, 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 izvini. Pa dobro, to je 420 konja, to ti je ko 9.42 isto. Druže, znaš koliki je traktor? Dobro, da, veliki je on u haubu, ima ono, nema 420 konja. On isti kod 10-50 po gabaritu. Da, fizički isti, ali motor je 420 konja. Druže, 100 konja manje nego 10-50. I on vuče selicu 12 metara sa njom. Da, što ne bi vuku. Pa 61-55. Druže, on možda vuče selicu 20 metara iza. Pa može, da. Pa, ti kažem. Što, ali ova mu je dovoljna, za učinak koji on pravi dovoljna. Vidio si kod mene, 61.95, vuče 12 metara seča. Vuče, nosi lagom, 200 konja. Kod njih ti je samo brzina. A dobro, oni gledaju da to bude udobno, znaš, da to bude, znaš, Fendi je biga, znaš. Ma, samo brzina ti je kod njih, druže. Samo produktivnost. Isto kao i kod mene u firmi. Samo produktivnost, samo da se što više radi. Fertilizer ovdje. Cepaj. On nema tragove. Ne. Ma da. Ja to mogu sejač da stavim na 21 metar. Rasipač? Da. Pa stavi na 24. To bi bilo najidealnije. Stavi neko kočiš. Bacaš djubre. Pa ali ima, nema. Nema tragove, jok. Ne, ne, ne. Ima 42, 36, 30, 21, 18, 15. A, nema, dobro. Stavi neko kočiš. 21 dosta, šta ćemo već. Kako sam ja onda? Na koliko je naš sejač bio jebot? Kako sam ja bacao u redovima jebot? Kako to? Ne može. Kako jebot? Ne znam, družao ne Nešto može. Nije tu u redu, znaš? Pa ne znam. Ja sam na dva... Koliko je naš prskalica? 18? Da. E, onda sam na 18, onda je u redu, onda mora. Ja sam ga stavio 21, pošto nema tragove. Dobro.
Fertilizer, i ova ti je 0%, da znaš samo, tako da možeš odmah i ovo za mnom odande krenuti polako. Tako da... Uglavnom narode, evo kao što vidite, u prošloj epizodi ste imali priliku da vidite, ovaj traktor ide perfektno s ovim sejačem. 8 redi, 150 konja, mislim da ga nosi onako fina kulturica. Dijeno ga je, sad ću da je moram da ga zovem. Sad ću da mu pišem poruku. Dino, Dino. Neprijatelj. Pisao poruku. Hvala da mu promeni samo motor, je, znaš. Da. Da mu stavimo one sa brzinama. A dobro da, tebi to treba. Ja taj s brzinama ni ne mogu da koristim, meni samo mu smeta. Ti kad voziš ovo Toyota njihovo, znaš kako lepo to je, a ja kad je vozim nikako. Sam ja pogrešan menjač, sad ću imam pogrešan motor. Test, da. I dijeli to? Da, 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 da. Ovdje moraš uske gume, brate. A ja nemam uske gume. Nije nikad. Pa uzmi Valtru, brate. Da, tako mogu. Valtra ima uske gume, jebi ga. Mislim, ovdje su redovi, nije niklo, pa možeš sa širokim, ali da je niklo, jebi ga, onda bi morao s uske. Da, lako, mogu se široki. A dobro, imaju tragovi, nemaju tragovi, nemaju. Ovde? Ne, šta sješ ti? A da, pa nema, pa šta ja pitam. Pa ne, ne, da nije niklo morao bi jer ti guma šira od traga, znaš. Ali, ali pošto nije niklo, tako da lagano, svaku. Boga mi, uđeo smo 7-8 minuta samo na ovoj tabli, ma sejemo po klipa će biti ovde. Op, jebi ga i to je okej, legitim. Jebika. Ne, ne, sve, ovo, sve legi. Ma posla. Posla ima ko hoće da radi, tako da ja očekujem da mi sljedeće godine već se proširimo i na neke još njive dodatne, tako da ako ništa na leasing ćemo da uzmemo. Pa to, da. Se i druže, vidiš kako će da ide. Pa možda i kredit pa kupimo, vidjet ćemo kako budemo bili, da budemo bili, šta budemo bili. Može i na leasing, jer ti nju kad ovršiš ti je otkačiš, razumeš? Faktički pola godine plaćaš leasing, samo sezonu. Da, pa ćeš cijelu godinu, što je dobra stvar. Vidjet ćemo kako budemo išli, znaš, imamo krave koje će polako početi da daju, znaš, pa bit će tu, ne boj se. Telići rastu, znaš, sve će to biti drugačije. Razmnožavaju se ovce, razmnožavaju se koze. Dobro, ima i to. Iće nešto u klanicu, nešto će da ostane kući, znaš. Kokoške će da porastu, krenut će da daju više jaja. Farmu jaja ćemo gore uzeti, odnosno pilića, polako. No dobro, ne kažem. Dobro, dobro. Evo još krug jedan i računam da je ovo gotovo. I onda možda idemo dalje. Tako da pičimo dalje u setvu. Možda ima tragovi kud sam prošao.
Evo viš? Da, to bi trebalo da nestane. Da, da, to pa nestaje naravno, nego viš kako ostaje, vidi. Da, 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 pa dobro. Dobro su mapu oni upakovali na te traga. Vega. Probao ja u singlu da sejem kao Oxygen David, međutim ne može. Kako? Pa sa svim onim tragovima, ono ko bandere. Ono što sam ti poslao, video si, PDA onaj. Može, što ne može? Teško, brate. Što je teško, bre? Kako ćeš izračunaš koliko ti treba da prskalica ne kači ideš po tragu? Pa nije on nimo... nese, pa nije on nese tako, on samo obilazi oko nje, nema to veze nikakve. Nije samo obišao. Kako nije samo obišao? Nije, on ide s prskalicom, tača po tragu i ono tača ide oko bandere prskalica. On ide ovratinu, celu prska, prskalica tače do ivice njive. To ima smisla, to je okej. Okay. I onda ulazi u tragove, a napravi izlaz. I tačno kad završi, on tu izlazi. I tačno ima tragovi kako je izašao iz njive. Pa jebalo majku svoju. Što su stavili ovo govno u cigare, majku im jebem. Koje imare govno? Druže, gasi cigara. Šta to znači, loš kvalitet duvana, šta? Ne, sve cigare su sad promenili. Dobro. Staviš u pepeljaru i ona se ugasi. Kako to? Pa lepo, moraš da vučeš stalno. Kao da ne bi bilo požara i to, znaš. Te radim samo za upaljač, jebote država. Šibici, šibici. Završena je ova tabla. Dragi narode, idemo dalje. Idemo tu repu da završimo. Se prebacimo na repu. Evo je repa. I ovo je feltilizovano viš lepo. Dobre, što ne bi bilo. A tad, što sam sad sjeo na izlan, nije uopšte, znaš. Oje. Mhm. Nema ni jednu fazu. Da krkneš u jednu fazu, u prvu. Pa da, pa da. A ja da idem da sejem dalje. Imam 65%, što je sasvim dovoljno. Pa da. To za koliko troši na repi, nemam pojma. Manje nego na... ne znam u stvari, vidjet ću. Ali ima AdBlue crveni, ima. Da. Se ne zajeba da ne sipa benzin bohte, maso. Ne može, ne sipa ona jasim. Ona je godinama sipala. Ne. Zato ti ka. Dobro sam ja njoj to odmah ukazao, znaš. Mora pazi, brate. Ne, kako je to? Odmah sam ja njoj ukazao na to, odmah ona to nema problema, znaš sve. To. Po navici, znaš ono. Godinama sipaš jebote. To jest. Idemo narod odmah u repu, da ne bismo gubili vreme, pošto mora posejemo ovo do kraja klipa. Ne znam da li ćemo uspjeti, ali ja mislim da hoćemo, manja je njiva. Dosta je manja. Tako da, brzo se okrećemo. Ovo je ta njiva koja je leasingovana inače. Kažem, repu sejemo. Tako da, mislim da će to ići relativno brzo. Očekujem i da je završimo do kraja klipa, jer nema mnogo tu da se šta seje. Pa daj, šta je ovo? Dobro, repu neće tražiti, ja se valja, neće. Ne. Tražilo, ja je valjati, neću, nema šanse, mora ostane repa kakav jeste. Ako valjam repu, znaš, nema ni logike. Pa nema. Valjanje repe nije...
Nije u planu. Pa naravno nije. Opa, ja ovdje jebote država. Gde je to? Jo, ne znam ja. Kaže Grubić ima osjećaj da će Oliver da zajebe kad bude došao. Kako? Da se neće vidjeti s nama. Pa dobro, vidjet ćemo se mi sa njim. To ti kaže. Lično preuzimanje je uvek tu. Ne mora on sa nama, mi ćemo sa njim. To ti kaže. Koliko ima golfova u velikoj babinoj gredi? A šta ima? Pa ćemo ga druže. Ako ništa, nađe ćemo broj Murije tamo pa ćemo ga prijaviti. Ma jok, idemo pravo tamo. Nije to daleko. Jok, okrenemo Muriju tamo i prijavimo da je donao nešto iz Nemačke. Kažemo, nosi eksploziju. Ćao. Što da ga prijavi? Idemo pravo, hoću da me vidi, da ja vidi, da vidi da smo tu. Da vidi šta će da ga snađe. E, to mu bolje da ne vidi. To ti kažem. Mora da vidi. Gde smo da ispali, druže se? Gde ne smo? Što me mrzit, radim drugu, druže. Sve znam, brate. Pa kad bi znao da ću kući na vreme, pa ja ide neko. Pa, 19. je ne bi trebalo. Ma da reče ovaj da je ovo zadnji kvartal. Kvartal čega? Pa poručivanje i svega, da će sad malo da stane. Pa ne znam, ne radiš dugo, pa ne možeš ti da znaš. Pa ne znam. Ali mi je rekao, kaže, to je to, sad bi posle ovoga trebalo malo da stane. Da jedno mjesec i po dana, dva bude ble. To bi bilo idealno za tebe. Pa i bi i ne bi. Što? Pa idem u minus sata, onda mi je to sranje. Sato minut, brate, radiš u 12-8, hvala. Pa ne, ako ne bude posla, ja u tom slučaju onda izlazim, brate, u 6, u 5, razumeš? A što izlaziš u 5? Pa ne, ja posla, šta? Pa dobro, te tera neko, brate. Pa, ne terate, ali kao faktički ono svi idu, ideš i ti, šta? Što staneš tu sam, šta radiš? To jest. Dobro, to da. Znaš, ode traka, ode transport i nema šta da radiš tu, šta blame tu. O, dobro, imam dva dana da ostanem da sredim, ali posle dva dana kad središ, šta da radiš? Da, ti nemaš šta da radiš. Pa to. To je tvrda ova njiva, jeboje bog, sve skače. Znači, mi nismo radili ovo. Pa. Poleti ovo. Kao u beton da se, znaš. Poleti. Dobro. Traži valjanje. Koje mora traži valjanje? Majke mi. Traži. Repa? Da. Dobro, updateovat ću moda ne traži. Ma, nema toga ništa. Ne valjamo ništa. Znači valjam, nisam poludio. Ha, to je malo nerealno od farminga, lajte. Ne, ništa. To će David da sredi. Gde je David uopšte? Tu je bio gleda nogomet. Nogomet gleda. Da, od nogometa ima samo šutnuto mače sa praga i ništa više. Bam. On i nogomet.
Ne znam je li Oliver gleda nogomet. On gleda. Moram ga pitati. Reprezentaciju finale. Moram ga pitati, jel gledaš nogomet? Ali tvrdo, druž, vidio je. Iće valjda je bo. Kako lepo se vide tragovi. Je veš kod mene? Da, da. To je posao. Faktor mi prlja, bož sačuvaj. Ovo nije mnogo, ali onako. Ali ide dobro. Nosi ovo i se, dobar je, baš sam zadovoljan. Dovoljna je i brzina, ne treba brže od ovoga. Sasvim okej. Ovo ide 12. Ovo ide 15. Dosta. 14 uzbrda. Da li nam je Hati? Jeo je danas ono što sam sliko vidio. Kuvanu piletinu. A da. Supa i piletina, to je. Banatski doručak. Banatski ručak. Znači. Čebzi. Adi brat. Aldo majka. Adi brat. Nemoj, ja imamo dogovor od prvog dana i to ti je to. Da, da. Kak je on smiren, druže. Majeći. 3 života ne mogu biti tako smiren ko. Srca 3. 3 mladosti dajem ti. Kad sam pustila pesma, kad mi je krenula na Novom mostu, kad sam ga cepio. Išto sam preko Novog mosta 180. Pesma me pogodila. Imaju da te navataju, druže. E, počeo nekom velikom brzinom da mi se približava iza nešto sa ksenonima. I ja usporio, reko vidim jebote ksenoni, ne znam šta je. Neki bata sa audio. Mrš, reko jebem ti. Ja mislio presretač bate. A boga mi, ne znam koliko je ograničenje na Novom mostu. 50. 50? A da. Au. Toliko je pa toliko je. Da mogu ti uzobim i auto. To je put, regionalni, ono, klasičan put. Uzobim i auto. 180 sam išao, uzobim, zatvor bi zaglavio. Nagodio bi se. Snimao bi epizode i morao bi ljudima da viče da sam na odmoru. Pa dobro, što? Vikovi, brate, šta ću? Možda ima internet tamo, ko zna. Ko u Francuskoj si vidio?
Mislim, šta? Pa ovi što su kao manja krivična dela izvršili u Francuskoj, znaš kao. Da? I ta, te sabraćine prekrača i to. Imaju bre kompu zatvor, imaju TV bre, imaju bre. Otvorena vrata, ćelije, izađe, šeta, vrati se, noš. Pa samo je u pritvoru, tako reći, zatvoreno, pa, tako izolovano. Da, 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 ali tipa ide u dvorište kad hoće. Dobro, fora. Ima telefon, može na TikTok da uđe, na Face, svuda. Samo nešto, samo što ne može da ide odatle. Ko je ludo? Reci. Obilazimo okolo. Ja šta ćeš? Svrati u šop, uzmi bunu. Ne sipaš, koliko imaš tu posto? Na 56, pa neću. Evo ja prevodim kraju, tako da smo okej. Okay. Udes. Ide. Evo narode, i ja polako privodim ovu setvicu, ovaj, repe kraju. Nisu velike njive, ali nama je trenutno ovo dovoljno za naše potrebe. Nemamo potrebe za više. Ne znam da ćemo ni sledeće godine ni sejati ovom, mislim, ne znam, verovatno nećemo. Jer ćemo imati dosta s ove table, tako da... Ne znam, evo. Ali vidjet ćemo, ajde o tom potom. Ovo, da ne kako nam budu isto... potrebe tražile. Da. E, brate... Ajde dođi, molim te vam. Ajde dođi, molim te do mene. Pogledaj ovo, brate. Pogledaj ovo, brate. Pogledaj ovo. Vidi. U milimetar, druže. Tačno su isplanirali na 6 metara su pravili njega. Gledaj ovo, brate. Pa ja sam ti rekao. Jebote, lepo. Tačno što na 6 metara. Pa... Prvo za... Što su... Treću zadnju završao. Pa, što su oni napravili header 12 metara? Oj je... Sam ti rekao ja? To je to, vidi. U centimetar. Nema greške. Kje greške to? Eh, ja bih narode rekao da su mi završili ovaj deo setve. Zatvorimo, ajde, pre nego što ugasim, imam još jednu stvar da odradim. Sklapam ovaj sejač. Jel traže ove trave da se baci đubre? Gde te li... E, nisam gledao, nisam gledao. Gde, pogledaj, jebote, da vidim, namo čisto. Ne, druga faza su sve. Druga faza. Znači imamo John Deere, Customize. To je to. Ja sam stavio CP, ne znam šta je CP. Pa to je nešto... Quad, auto quad i direct drive. Ne znam šta je. CP je nešto za... Pover, ali šta mu je C, majku mi je. Evo ga, direct drive, to je to. Sve je isto, mala je razlika u kompjuteru. To je to. Sad je to to. Viš kako se menja ovdje.
Udari, evo. Kako se menja ovdje, vidi? Ne vidim. O jebate, šta uradi čovjek? Au. Dobro. B4, 15 na sat. Ludilo. Dobar je narod. Ovo je 61, to ne to, druže. Ostalo mi je 61.35, ne mere tako, mora 61.55 da bude. To će se vratiti u redu. Elem, narode... Možeš i kući. Da, kući, da. Elem, narode, to je to od mene. Za ovu epizodu, od nas, to jest. Završili smo sa setom za sada. Imamo još more drugih poslova, ali to ćemo o tom potom. Ja vas pozdravljam. Vidimo se u novoj epizodi. Nastavljamo dalje naše obaveze. Pozdrav svima.